Ćao, drage moje! Evo, dobrodošle u novom vlogmasu. Danas ja i moj muž, idemo u Ljubljanu. Idemo Christmas shopping. Tako da su deca kod moje mame. Mi ćemo lijepo provesti jedan dan zajedno. Mada sam mislila da ću posnimit neki sit down video na temu muško-ženski odnosi, što imam par tema jako dobrih spremitih, ali nekako nisam uspjela, pa hajde, znam da vlogi baš nisu toliko dobri ogledani na mom kanalu, jer normalno dolazite tu da slušate temu što se tiče problema i neproblema i izboljšanja i kako god u vezi. Ali pošto je vlogmas, eto, ćemo i tako nešto obaciti. Možda ćemo ipak malo popričati u nekim stvarima koji bi se trebale raditi u vezi, pa i ne radimo dovoljno. Mi ćemo vam se javiti kad budemo došli. Mi ćemo vam se javiti kad budemo stigli na Ljubljanu. Ili negdje kad budemo na kafi, ili negdje ne znam kako i šta. Ja ću vam sigurno malo postigati. Gdje smo i šta radimo. Ćao, cure! Evo, sad je 6 sati i toliko je mrako da je po noći. Ja rekao, javit ću vam se kad dođemo u Ljubljanu. Mi smo bili nešto nakupovali, ništa posebno. Ma nisam nešto oduševljena bila da kupim poklone tu, tako da ću verovatno kući, verovatno u Austriji to da uradim. Ali sad idemo u centar grada. Joj, meni je bilo sram negdje da sedimo i da snimimo. Pa inače, ja nisam osoba što me je sram. Ali baš je ono bilo, svi su bili kraj mene i već kad smo pričali, ja i moj muž, meni muž uvijek, malo, šta malo, kažem, nemoj toliko glasno, svi te okreću, rekao, joj Bože moj, onda ne daj Bože da snimim, tako da sam vam samo posnimila ono malu atmosfericu, jer je baš lijepo. Evo sad idemo u centar Ljubljane i onda idemo da jedemo u Mehišku. Nadam se da ćemo što prije jer ja sam toliko gladna, ali tu baš volim da idem. Kad god budete u Ljubljani, ili one koji ste u Ljubljani, verovatno tako i znate, idite u Mehišku, tuđe je u centru, ne znam kako se zove, kraj Asa. I jedite sticky fingers, jer je to toliko dobro. To je bijelo meso, nekako zavijeno u tijesto, je li tako? I onda sa barbecue sos preko i onda dobite salato i krompir pored. Ako volite to, onda možete to da probate. Dakle, ja sam danas mislila, mislim, želju imam da pričam sa vama što se tiče zahvalnosti. Koliko je zahvalnost bitna u samoj vezi. Ja i moj muž smo ponekad malo pričamo, pa on kad puno radi i dolazi kući i pričamo nešto, ja njemu kažem, znaš, kako god je teško, ja sam jako zahvalna za tebe i poljubim ga i on uvek kaže, stvarno, rekao, da, jer ti se zezaš, ako ne zezam, stvarno sam zahvalna za tebe. I nakon vremena, kad sam mu ja to rekla, jer stvarno osjećam da sam zahvalna za puno stvari, njegov, više sam pogled mene, kako on mene pogleda, je drugačiji. Mislim da je zahvalnost u vezi ide u obe strane, ne samo žena prema muškarcu, ali je jako bitna. Pošto, ako ste vi u nekoj zdravoj vezi, pošto ja kažem, ste vi u svojoj ženskoj energiji, ste u nekoj zdravoj vezi, što znači da vi uvijek čekate i vi ste u nekoj fazi toga primanja i vi za to primete možete give back, znači dati nazad sa tom zahvalnostom. Ja mislim pogotovo, pošto sad smo u mjesecu decembru i to je mjesec davanja i tako dalje, mislim da je jako bitno da pokažemo i mi to zahvalnost ljudima koji ih volimo. Kako ja to radim, kako ću ja to uraditi svake godine,
ja, nije to samo da dadem neki poklon, je već poklon kad ja dadem želim da je personalizovan, da je baš za tu osobu, ali čas, tu samo pravo. Ovaj, i želim da toj osobi, ne samo da je dadem poklon, da i nešto i napišem. Sad, šta napišem? Ne napišem samo sretne praznike i sretna vam nova ili sretan Božić ili nek ste živi i zdravi, to tako što normalno poželim, tako i tako. Nego želim baš da napišem zašto tu osobu volim. I to možete svom partneru, svojoj mami, svom ocu, detetu, sve jedno. Ali kad smo već kod muško-ženskih odnosa, jako bitno da to napravite i svom partneru. Znači, uzmite malo vremena. Napravite čestitku, možete je sami napraviti i napišite unutra samo ono što ste vi kao žena, što osjetite od njega. Napišite mu kako ste na njega ponosna zbog toga i toga, zahvalna zbog toga i toga, šta volite na njemu, to i to. Pohvalite neku njegovu karakteristiku. Što je toliko, što ima toliko strpljenja i tako dalje i tako dalje. To su stvari što su jako bitne, mislim, kroz svu godinu, ali mislim da su jako bitne, pogotovo sad u decembru, kad je već taj mjesec davanja, da mi dademo ono nešto najljepše od sebe, znači dajemo ljubav. Dajemo to ljubav od sebe što stvarno mislimo i vidjet ćete, promijenit će se i odnos vašeg muškarca do vas kad budete nešto iskreno napisali. Sad, ja to ne govorim curama koji ste tek u vezi, koji ste možda tek 14 dana, mjesec dana u vezi, da ćete vi njemu ne znam šta napisati. Možete samo neku malu stvar napisati pa će, verujte meni, imati neki velik potencijal. Danas sam čula jednu priču od jedne cure što imam sa njom sastanak, ja mislim za par dana, žele se sa mnom nađe, pošto želi personaliziran love coaching. Nisam se još odlučila kako ću s tim da radim, mada sam jako, nisam previše oduševljena na tim, više bi volila za više cura, seminara i to, ali pošto je od moje drugarice rodica i stvarno me zamolila, ja sam rekla da ću popit kafu s njom. Nije bitno ko je i šta je, rekla sam da je, da li smijem u videu da kažem njeznu priču, jer je interesantno. Ide se o tome da je, to je jedna cura, mislim žena u stvari, preko 30 godina, što baca loše svjetlo na sve druge žene, pa je inače jako super osoba, dobra drugarica, misli da je majka, da jeste majka je, samo da prekinem, neko zove mogu, ne znam. Uglavnom, sve je ona super, ali to što ona radi je tolika želja po toj bezuslovnoj ljubavi da ona se dečku, ma samo što mu se nije nabacila naruče. I nikako joj ne može niko dokazati da s tim što to radi, už me sad pogledao pošto zna priču, neću kazati. Pošto ne zna da s tim što to radi svoje poštovanje jako nisko spusti. I ta muškarac, ženu koja mu se nabaciva, koja previše pokazuje, koja stvarno ono želi to, muškarca to automatski odbije, pa može ta cura biti još ne znam kakva. Ok, opet. Ja ne znam gdje sam ostala, ali ću samo nastaviti. Mi smo sad došli u restoran, jedan moj omiljeni restorana u Ljubljani, u centru, Mitiška. Ne znam koja Mitiška, ali čekamo da nas dođu poslužiti, jer smo čekali i na pola sata normalno, pošto sam rezervisala.
tako izgleda tu gore. Moj muž kaže, ne, njega ne smijem da snimam. Tu je naš stup. Kad budete tu, idite ovamo da jedete jako dobro. Evo cure, ja ne znam gdje sam stala tačno. Verovatno na kraju, ali ne veze. Uglavnom, da, htjela sam vam ispričati tu priču kako je jako bitno za žene da imamo svoju vrijednost i da dadnemo sve tu svoju cijenu. Pošto zbog toga će nas i muškarac više poštovati. I kad on izrazi tu našu vrijednost, izrazi do nas neko poštovanje na neki određen način koji muškarci vole da rade, a tad mi dadnemo to nazad i tad ga pohvalimo i zahvalni smo za te stvari. I onda je to, znate, ko neki pozitivan veliki krug. Evo mi idemo sad na neku posjedak, u stvari idemo kod neke rodice od mog muža i kod njezinog muža, tako da ja se tamo neću javljati, pošto moram malo, ono, ne mogu ja tamo kameru izvati van, sam sekundu. Ali, za danas opet jedan vlogić, pošto jednostavno ne ide drugačije da napravim neki sit down video. Ali kad bude to u januari, onda će opet to ići nekako svojim putem. Ja ću se za danas posloviti. U svakom slučaju, hvala vam što ste pogledali ovaj vlogić mali i nadam se da vam nije toliko dosadno bilo. A mi se vidimo što brže. Ljubim vas puno. Ćao!